I tu imaš, to smo je prošli sad, ona mnogo lepa kuća jedna. Gore. Gdje je bila Bogdanović? Tu ću ja da... Pa ne, sići ću pa ću peške da odem posle. Lica stari put. Ovo je dole mnogo kao. Gdje je ono gore na brdašce. Gdje to ulazi? Čekaj. Tu... Ne, negdje stani tu, opet ćemo da prođemo peške, mnogo lepe kuće ima, gledaj. Zdravo! Ajde. One tikve. Gledaj gore isto ona kako je dobra. Skroz gore na brdo. Sa lukovima isto. Kažu tu neki čovek koji šta reče namešta. Sira, pa to mi treba. Ovo je znači staro selo Kalna. Godinama prolazimo dole pored puta. Za ovo nismo ni znali ovdje. Babin zub u pozadini. Stvarno pogled fantazije. Trgoviški timak valjda. A? Dobar dan. Malo pretešlikamo od puta sa skruhu. Ovako. Nije na vamo. Ovo ti je stara karta. Aha, više nema tu. Ovo je gore što vidiš ove kuće, to je Celevica. Celevica, znači to je druga, ovo je mislim za minuli staru kartu. Pa vi ste prašli staru kartu. Aha, znači... Ja što si bije, gled. Vidi ovaj koje je skruno.
Kako su dobri. Dobar dan. Aha. Sad ću i mi stignemo. Koji pogled. Samo što kalsa ne znamo kako reći. Znači ovo više nije stara kalna nego nešto drugo, ali mesto Gravište, tako bar piše. Ali pošto nam nije poznat ovaj kraj, ne znamo da li je selo ili zaseok nekog drugog.